I pozdrav ljudima, me The Big Mora, što sad igramo je Minecraft. Ponovo gradimo moje selašce ovde malo, naravno sa svim građanima koji su već u Minecraftu. Neću ja ništa da izmišljam moje novo nešto, da ja sviram usnu harmoniku itd. itd. Ok, a ono što sad pravimo je pustinska kuća za kartografa. Da. Komplikovano jeste. Neću da lažem. Ali, smislio sam nekako kako ću da je prilagodim ovoj moj, mom selu, mojoj okolini ovako. Znači, neće biti samo sandstone, sand block i tako to, ti ostali, ta ostala čuda. Biće lepo wood, stone, stone brick, log i tako to. Znači, krećemo otprilike da vidimo. Ok, dimenzije ovog kartografskog polja su 7x7x7. 7 visina. Da. Vidjet ćete da je stvarno jednostavno. Nadam se samo da se ja neću zajebati da kažem jednostavno i na kraju prc nije jednostavno. Tako da, krećemo. Prvo naravno što treba da uradimo je da očistimo. Samo da očistimo ovde, pošto će mi ovde trebati. Nema klasičan krov. To će biti interesantno, znači neće biti ovakav krović. Jako imam među mojim ovde kartografa koji ima kuću na sprat s tim krovom, ali nećemo da koristimo. Odnosno, nije kuće na krov, a to je kuća na sprat, ali nema veze. Sve u svemu nećemo da koristimo tu šemu koju imamo, nego ćemo drugačije. To je okej, okay. Ovdje će mi isto trebati. Očistim, jer će mi trebati taj deo. Trebat će mi i ovaj deo ovdje. Ajde, ovako ćemo da ga očistimo. Okej. Okay. Mislim da je ovo sasvim okej. I... fuck, pa mrak. Samo da... prespavamo ovo, pa ćemo onda da idemo dalje. Nastavljamo. E sad, tamo gdje su stone blokovi bili, mi ćemo da stavimo logs, to naravno ivice. Gdje si, Leo? Ivice, to su, znači, bukvalno imamo, kako gledamo ovako, samo da ja da se koncentrišem. Ok, koncentrisao sam se. Znači, ovdje, ne znam koliko visina tačno treba da bude 2, 4, 6, ok. Ovdje je 3, još 3. 4, 5, 6, ok. To je jedno. U, čekaj, nismo sklonili ovo. Tako. Sljedeća je... fuck. Fuck, čekaj bre. Front gledam. Da. Ok. U redu. Isto ovdje, ali sad je ovdje imamo blok koji se ne vidi. Tako da ćemo to da stavimo. Čekaj, ali dve treba da budu. Pak treba jedna. Dva bloka koje se ne vide. I onda isto do te visine, a to je do visine 6, to je sveći tu, tako da je to sve ok. Zašto se ne vidi, sad ćete vidite, ne vidi se iz razloga što ovdje treba da bude stone. Tako ću ja stavim, stone. Ili imam
Stepenište nemam. Opa bajo. Ovdje će mi baš i trebati stepenište. 2. Treba mi još jedno. Ok, ovo mi više ne treba, tako da može ovako. Tako, ovdje treba da su vrata. Tako da vidite, ovdje dole, na primjer, će biti skroz prazno. Neće biti ništa. Tako da će to vjerojatno moći da popunimo zemljom. Koju ja nemam dovoljno. Nema veze. Dalje, imamo na... čekajte. Pak, jedan... Ovdje se jedan... Da, ovdje. Isto... Sen, 4 komada. Sam stavio 4, jesam. Odnosno, nije sen više, ali... Razumite šta se treba kažem. Ok, sad, donji deo ću ovako da... uradim. Pa ću poslije da stavljam... bude 2. Tako, i onda ćemo da stavimo ovdje normalno. Ali opet ne može da bude 2. Stavit ću sve stone, boli me ovo. Ono da je treba da bude... stone block, sand block ili sand, kako se već zove, ne, stone. Stavit ću da bude ovako. Ma da, boli me ovo. Bole me brige. Treba mi half, nemam ni half, tako da ćemo da napravimo halfić. Ustavio sam ih previše. Nema veze. Znači, tu treba da je putić. Da vidimo samo... Čekajte da popunimo ovo. Ne to. Fuck, ne ni ovo. Ova greška. Ovo mora se isto popuni. Da vidimo, sljedeći je ima odmah... eto vidite da se zezno odmah ovdje, ali da, dosta ćemo da krenemo. Do 7. Valje, nije jedna više, jebi ga. Evo ga. Pa onda ima dve razlike, to je sad odavde. Pošto ćemo ovdje da pravimo... Zeznao sam se, da, trebao sam da napravim prolaz, pošto treba da ova kuća ima prolaz i od pozadi. Jedna sam treba da napravim prolaz da ima ovdje, znači moram ovo da rušim isto ovdje. Morat ću. Nema veze. Sada da vidim... U stvari neću morati, wow, da, neću morati. Napravit ćemo drugačije malo. Malo ćemo da izmenimo ovo. Ne treba mi torč. Koji će mi torč? Gdje mi je dirt? Evo ga. Tako. Ide na gore sad. Dobro. Tako. Isto dve treba da ima i ovdje. U stvari, fuck, nema šta da izmenim, brate, već sam izmenio dovoljno. Samo stavim vrata da mi idu tu i to je to, ima izlaz. Volimo, neću stepenice da spuštam na dole. Bez vrata treba da su ovdje. God damn it, Biggie, zašto si toliko glup? Čekaj, 4. Možda i, možda sam stvarno glup. Moguće sam stvarno glup.
Da. Glup sam. Uporno gledam pogrešnu sliku. Gledam ptičju perspektivu, brati, prosto ne znam šta je unutra sve. Tu sam se zeznuo. Jer stvarno vidjet ćete kako je zeznuta malo. Sve ću to da zatrpam, pa ćemo poslije da vidimo kako i šta će. Ovdje treba da je putić. To jest ne, ovako treba da, ja mislim da je dovoljno. A ne, treba da je na gore još jedan. Da. Ulaz, čekajte da napravim i za ovu ovdje. Ima dve, pa onda blok. Stavit ću ovako pa ćemo da vidimo. Isto i... Samo da vidim. Isto ovako. Da. I ima četiri ovdje. Nek mi ide ovako, brate, pa ću poslije da dodajem ako mi bude trebalo. Tu mi je zid. Jer bi trebao da je zid tu. Trebao bi. A ovdje treba da imam samo taj putić i ovdje treba stepenice jedne da stavim. Samo da vidimo. Stepenice su odma. Ne, ovo je normalno sve. Stepenice su ovdje. Tako je. Tako. Popnem se i onda stavit ćemo, pošto je napolju. I ulaz mi je ovdje jedan. Znači, opet ovdje treba sve da uradimo. I ovako. Ulaz. Fuck yeah. Ovo zatvaramo. Pretpostavljam da treba se zatvori. Isto je... Da, isto. Tako. I ovdje treba da je izlaz za taj napolje, što sam rekao da treba da bude. Da. Jej, kako sam napametan! Fuck! Zezno sam se. Ako piše da skinem i gornji deo, to mi nije jasno. Kako sam se zajebo sada je. Jel mogu? Mogu. Da bi ne ostavio inventaru za džabe. O, pada mrak. Fuck. Moramo da bežimo, čeki. Fora što nema prozore. To je znači ovo sve ćemo da zatvorimo, ali mi nećemo da zatvorimo. Mi ćemo ipak da ostavimo otvoreno. Ostavit ćemo... Ovako. Isto kao i ovdje. Ovako. Nek bude tako, bolim ovo. A nadam se da neće mi napadne niko, brate. Bolim ovo, ću da završim ovo. Kuću. Ovdje smo rekli... Čekajte, ovdje nismo zatvorili ovo. Jer sad to je stvarno što nema prozore. To bi stvarno bilo čudno kad sam gledao kuću. Stvarno nema prozore. Ovo je 5, a ovo je 6. Čekajte onda. Odnosno, ovo je 6, a ovo je 7. To je to. I ima half. Ovako.
Pretpostavljam da je krov, znate već i sami, kakav onda. Da li mogu da napravim krov? Napravit ću krov ovakav. Mislim da ću uspjeti da ga napravim, malo ću da ga iskombinujem nekako, vidjet ću. A, sad samo da vidim ovaj deo ovdje. Samo da mi neko ne izađe odavde. Ovaj deo. To mi je back, evo ga. To je taj deo, okej. Okay. Ima tri bloka. Da, ja sam zatrpao dva. Onda je dva bloka. Okej, okay. Mislim da znam kako ćemo. Ups. Ovako. Gdje mi je lopata? Ovo ćemo da probijemo. Interesantno što imam sve nove recepte. Samo dobijem nove recepte iako sam ovo već sve igrao. I konstantno dobijem recepte. Zbog čega ne znam. I to mi malo ide na živce. I ovako ćemo... Pa neko ostane tako, baš mi briga. Neću puno da stavljam. Da, ovdje bi zapravo trebalo da ide još jedan stepenik i ovdje jedan na dole. Da bi se spustilo, tako da... Ipak nećemo to da odradimo. Nek mi ostane obična zemlja. I to je to. Eto. Mislim da je ovo super odrađeno. Krov, kao što sam rekao, nismo stavili. To ću sada da ga stavim. Stvari, nek mi bude ovdje. Upoznavajući seljake, oni će da krenu ovdje ovim putem, tako da bolje da nema. Tako. Da ne mogu da se popnu tuda. I ovdje sam možda mogao isto da... Stavim da ne mogu da prođu, jer oni će tu da se zavlače. Imaš ovdje lepo zelenilo, vidi kako lepo sve. Super. Eto, ne mogu da se zavlače sad, to mi je lepo. Fuck yeah. Kad bi tu skinuo, onda bi možda mogli da se penju. Na tamo. Ajde ovako ćemo. Umjesto te skinut ćemo ovu. Jer ne mogu ovako da se penju sigurno. Sad, možda će da pronađu negdje načina tamo da se nešto penju, ali to me boli uvo, brate. Barem ne može ovuda da preskače. Ovdje bi možda mogao prozor isto da stavim. Ne, ne može. Kako će tu prozor? Da, mislim, stvarno mi je bilo retardirano da mi stoji tu prozor. U stvari ne, neka bude prozor. Neka bude svetlo. A za krov, ne znam, stavit ćemo privremeno, evo. Pa ne znam, ovako. I to je nešto. Mislim da mi je zombi video. Tako je. Fak. Bežanija kući. Evo ga i pauk. Fak. Ima zombi. Kostur. Haha, bitch. Ne možeš mi ništa. Crkvite. E, čekajte, uvijek me zanima kako radi ova komprost, kako se već zove, nemam pojma. Sada vidim, jel imam crafting table ovdje negdje? Fuck, uzao sam crafting table da bi stavio tamo.
Moguće da nemam nijedan crafting table među ovim chestovima ovdje. Zezate? Evo ga, imam. Stavit ću ga ovdje, nek bude to taj. Svim, kako se pravi to? Evo ga ovo. Kao četiri ove i onda dobijem tri ove, koja je glupost. Ovo je vjerojatno bug. Gold ingot. Ovo je bug, pošto i iron ima isto. To su vjerojatno ubugovali nešto, ali volim ovo. Crossbow mogu da napravim. Wow! Ja mislim samo to može se dobije, ali nisam znao da može se pravi. Ovo. Loom. Isto ima jedna kućica koju sam isto obeležio sa tim loom. Gdje si sunce ti? Nije to barrel. Evo ga. Komposter. Okej, i... Okej. Sad ćemo to da napravimo. Znači... Prvo pravimo ono što imamo. A imamo... ogradu. Imamo i ovo. Ali mora da bude isto. Ne mora. Ha! Taman smo izbacili ono što mi ne treba. Ok. Stavit ću ovdje čisto da ga testiramo. Ups. Sad, znam da je to sad veliki napor. Jer mora da se klikće 300 puta. Ili mogu da držim. Ha! Ali mi je glupo što se dobija samo jedan bone meal. Znači sad imamo 4. Interesantna fora, stvarno. Sviđa mi se. Jer obično svi, eto vidite koliko ja već imam ovih semenki. Znači, vidite, pun čest tih semenki imam. I rekao kao, ajde da vidim da sve... Da čuvam, pošto sam video da će u tom snapshotu, to su snapshotu sam video da će... Da bude u novom update-u. I onda rekao kao, ajde da ih čuvam, možda će mi zatrebati za nešto i eto, gle čuda, stvarno mi treba. Isprazdimo sve, dobijam free, to jest delimično free bone meal. I nemam ni za do kraja ovu. Tako je. Okej, koliko smo dobili? 13? Da, 13 smo dobili. Not bad, not bad. Imamo je 14. Jedna mi je ispala sa strane. Not bad. Tako da, to je super. Okej, to je bilo to od mene, ljudi. Hvala vam na pažnji. Ono smo tamo odradili. Vidjet ćeš samo krov da sredim kako treba. Ali uglavnom, eto i ta kućica je gotova. Sad samo ja mislim da ovdje ima creeper. Da sam ga video tu. Ok, nestao je. U principu izgleda ok, ova kućica. Oh shit, vidite, ovdje nema zida. Izgleda cool. Samo što eto, sam ovdje da sredim. Da sredim krov i tu i ovdje. I to bi bilo to onda. Ali u principu ovako bi trebalo da izgleda. Samo što znam da ja imam glupog villagera koji će vjerojatno ovuda da se penje. Tako da ćemo ovako da stavimo. Moguće će da ide ovuda, bolim ovo. Sve sve ovdje vrata, samo da ih još obeležimo sa ovim. Znači tu vrata, evo mi ga prozorče da može da gleda. Ovdje bi trebalo, to jest ovdje ja mislim da...
Ne, ovdje je krevet. Krevet tu. Ili ovdje. Ne znam. Gdje treba da veše da gdje je bio, ne znam. I ovdje može da izlazi, da miriše cveće, da bude kao Ferdinand. I to je to. Eto. To je bilo to. Pozdrav. Ćao.